E, mama, vratit će se 100%, znači tu je negde. Šta je, Boškić? Mačka što smo kupili za rođendan, što smo kupili i nestala iz dvorišta našeg i sad je frka i sad se ne spava. Pitam se ovako među nama, koja bi bila nagrada za poštenog nalazara? Da bi ti je došao, aj tako da kažem, do mamine mace, moraš u ličnom posjedu imati maminu macu, jel? Kvaka 22. Čekaj, misliš da si mama... To ti je kvaka 23, druže. Da si mama toliko uželi te mace da bi ti mogao podastrijeti svoju požudu na ime njene mace. Moram sve da okrećem te plakate, moram sve da pole, otkud znam, možda je upravo žena, ne znam, za više nisam, ja siguran. Mislim, možda je neko vidio. Jeste čuli mjau? Ovdje oko je kucko ovo. Ja kuckam ovo. Jedan dan bez spavanja, zato što me ta žena ubija. Znači, gledno sam čuo bubio. Pa ne, ne. 100%. Čoko, jeboga ti. Dragane, moramo brzo raditi. Dostaj mi ja kući, prije nego što ti nju ubiješ. Hej, hej, dečače, dečače, ne, ne, ne ljubi me, usne su mi namazane. E, baba, glavni arhivator Čvarkov Đorđe privezi. Nema čekati, večera spavaću u gradu. Pa, ne, nije poslovno. Recimo da imam randevouz koji sam započeo 1977. godine na Dan borca. Šta? Šta mi je tako drugo trebalo? Marš toko, jedna bezobrazna. Kako ti to sa mnom razgovaraš? Ja te lebom ranim. Molim? Ajde da se kladimo da neću doći do slagalice. Evo mogu da se kladim. Ja stavljam duplo. Ja stavljam duplo. Zapamti šta sam ti... Ne smej mi se! Ne smej mi se! Mrš! Nećeš mi se više nikad mešati u veze! A džaba ga crnim lakom... Džaba crnim auto lakom ga prebao... Oći dalje bio truo sine moj. Pa ne može, moramo srediti limariju pa ćemo... To ti stavi akumulator pa probaj, eto. Pa dola, ako ti ne upali iz prve, nemoj ga siliti, molim te. Da. Doću ja danas tamo VD 40 nosim, pa ćemo ga rastaviti na dijelove, pa ćemo vidjeti. Da. Da. A ti sam, ajde, molim te, prebaci mi. Ona je stiropor, znaš, iz Lade, pa stavi pod Fiat. Ajde. Ajde, sine. Ajde. Znači, neželjena nekretnina. Bar će imati di da se privatavaju. A sad si mi natjerao. Izvini, slučajno. Sad si mi natjerao, što ga vidjeti. Nemoj, drži. A ne treba, treba te bežiš. Nemoj, formirano je bakterije. Ne treba. Ako nije u bazi, tebe očigledno beći ne treba. Sad pričaj na ovaj fiksirani, a ovdje će stati. Jebem. Pa kad nam jednog dana bude... Pa vraćat ću ga u bazu. Ti ga drži u bazi. A, ajde, Bože, bolite, čovjeka, on ga duži pa ga on zaključava. Divljina teška. Divljina. Kako? Tebi treba, tebi ne treba. Dobro, Dragane. Imam danas važnijih stvari. Kako je Bubi? Ko? Bubi. Mačka što sam ti dao da odneseš kući, da sačekamo da se malo primi još više Boškićeva mamička, pa onda da je vrati. Ne znam ja o čemu ti pričaš. Ne znaš o čemu pričam. Znam ja. Prisvojio si je za sebe kao keca u rukavu, pa želiš da je sam istreseš pred Boškićevu mamu, a? Da iskoristiš taj adut samo za sebe, jer vi hoćete sve samo za sebe. Da, to ste vi dođoš, jel? Kad Boškić dođe, sve ću da mu kažem. I ja ću mu reći. I ja ću mu reći da si bolesnik koji je oteo maminu macu i bolesnik koji fotografiše isto tu mamu u spavačici i to mojim Zen fotosnajperom koji se od mene pozajmio. Ha? Šta kažete? Se vidi, svaka bi zalepio na... Sve sam oblepio. Samo rese nema. Sve sam živo odlepio, pa ne, nisam rese stavio, da. Treba pa staviti popiše rese. Telefon. A narod voli resu. Ma, znam. Znaš, on uzme i nosi. Ej, Dragane, aj ovako. Aj ovako, daću vam par komada. Aj, možete tamo... Tu, ma na zgradu, na bilo gde, pa otkud za tamo na detelinaru. Ulaz, ja ću se rastrutati, ulaz. Možda je neko bio do grada. Neko možda... pruge... I s ove i one strane pruge. Na plavi most, ali i možeš. Na plavi nebija. E, čekaj, Đorđe. Daj. Ma ne. Ma ne treba. Ma da. Niste vi u gradu. Da, daleko, nisam u gradu, ali... Možda od večeras budem u gradu. Ma ne, kješu najavljuju večeras, Đorđe. Ti dok si čupač od onog tvog blata...
Bolje ti da ne kreće. Ja, kako mi izmorilo ljudi ovo sa kevom i sa tim bubijem. Kao da je ne znam šta. Ona se potpuno rastrojila. To pije lekove za smirenje kao bombone da jede. Znam. Okej, okay, da popiješ koji lek za smirenje. Nemoj proseko preko. Tu njoj opali, ona tako ide, leži. Leži vamo, leži tamo. U buci se providna, ti spavačica izlazi napolje. Put ceo dan izađi na terasu, takva. I vide komšije, vide svi živi, razumem. Smalo se saberi, mačka je, dobro, razumem, ljubimac. Ali neka, mislim, nek se sredi. Možda bi trebao maloga tvoga, mačega, odnijeti malo. Znaš da ona ima s kim se poigrat, kao kako neko unučića svog. Ne, ovaj mesec je kod mame. Pa onda ću. Dobro, kažem. Poslije idem na more. Nije ni bitno. Sve samo, ali je, razumem ja. Usamljena je žena. Shvatam sve. Tata naravno nije kući. Dokad? Jas, otkud znam. Ej, kakav je to penzioner uvijek? Osjećaj, Boškić, da će danas neko da vrati macu. Čak i po kiši i po blatu, ko što Dragan kaže. Tako mi se neki osjećaj ja. Djoko, ne možeš ti neosnovano dečku i mater njegove lažnu nadu stvarati. Pa zna se po statistici, kućni ljubimac ne može da izdrži, pogotovo u tom malom uzrastu, taj drugi dan koji je ključan, razumiješ? Dobro, Dragane, nemoj da mračiš. Umjesto što mračiš, bolje da si nam otišao po kafu. Boškić, javlja mi se da će večeras maca da se vrati kući. Hvala na pozitivnom vajbu, stvarno hvala. Hvala, momci, stvarno tu, zato što sad ste uz mene kad mi je baš teško. I stvarno, ali bojim se, Dragan je upravo. Pa kožem ti. Male su šanse, realni, budim gotovo nikakve. Ajde, idem ja po kafu. Doneću vama. Gorča. Što šećerom, gorča sa šećerom. Gde sa šećerom, šta si smislio dođeš u Bogani? Gdje je Bubi? Nema Bubi više, sad se zove Mjecika. I živi kod nas. I baš je lijepo. Očistili smo je od švargli i svi tih sranja s kojim si je ti hranio. Smilji moja i Milca se brinu o njoj u fulu. Drže je ko malo vode na dlanu. Odlično. Onda u 15 časova idem s tobom da je pokupim, a onda pravac, a mamička. Oma, neće moći. Šta kažeš ti? Neće moći ove noći. Zašto? Zato što kad sam ga donio onoj kutijeci, kad je ona mače počela mjaukati, a ja sam zaboravio Milci poklon za rođendan kupiti kod Kineza, kad je ona rekla, jao, tata, sjecao si se ipak. Rekao, ja sam, izljubili smo se i sad je to njena mačka. Eto. Nije se imao srca da kažem da nije. Kako tebe nije sramota da mi ukradeš Bubija? Ja ukro. Ti jes ga ukro. Vrati mi mačku, siso jedna! Ja sam spasio od otmičara i udomio tu macu. Vrati mi mačku, siso jedna! Ima zenit, foto, snajper, eno, idu pod prozor, udaraj koliko hoćeš po mačku. E, sad što vidiš, jeben! E! Jeste krenuli? Kažem da je... A. Opa! E, tako. Izvolite. E, hvala ti, Boškić, baš si fijen, dečkić. E, tako. Mogu samo... Može. Ha! Boškić? Da? Verujem da Dragan ima nešto da ti saopšti. Imam. Da? Ali mislim da prvo Đoko hoće nešto da ti saopšti. Thanks. Stvarno vam hvala. Hvala vam. Iz sveg srca, nije mi lako. Evo, shvatit ćete da mi nije lako. Stvarno, ova dva dana, znači, kao da sam u paklu, kao da sanjam. Sve čekam da se probudim. Ne, i sad što je najgore, evo, sad sam polepio sve. Sve sam uradio. Šta je sada? Pošto je moj broj telefona ostavljen, zvoni. Kaži, mame, nemoj stavljati, vidi. Evo, novčana nagrada. Ej! U Srbiji ti je ovdje napišu 200 eura novčana nagrada, pa to ljudi ceo mjesec, pa kažem, svaki živi idiot će zvati, zvaći po ceo dan. Ne, mora da stoji, ja ću dati sve dajem. I sad ja najbolje, a naravno. Di mi je
telefon. Ajoj, Milce, čeri moj. Ma, vjerovatno se maca provukla kroz terasicu pa pobjegla. Ma, oštavam poje tata već plakatiće pa ćemo zalijepiti sve oko... Ima ti mačaka, pa naćemo mi drugu macu, nemoj plakati. Ajde. Tako, Đoko. Riješili smo sve. Jasno. I to je to. Sad još samo da sredimo ovaj moje noćenje u gradu, mislim. Ne mogu babi na oči, kladio sam se duplo. Plavi Fiat parkiran je kod mog atomskog kloništa, imaš ćebe. Samo molim te, poslije 9 jedi Jaroslav iz Milanovog benda i njegove djevojke će tamo do 9.15. Znači poslije 9.15, neće duže. 9.15, neće on. To je Jaroslav ne voli to. Mislim, kako preko, on to jako brzo. Hvala ti.